pa kažem da je trening jako naporan, jako težak po temperaturi od 35 stepeni. Osim toga, ja na sebi sam pun opreme u šuškavom, protiv vatre, protiv psihotrova. Dakle, šuškavac je jako težak, jako mi je teško u njim da vežbam, ali ja moram tako. Recimo, kada bi dolazilo kasno popodne, lep hlad, ne bi to bio trening. Nego kad vidim ove mlade kako trče po hladovini, to mi je kao da trče po nekim jajima. Nekako jedva se to ide. A ovako kad je vreme, sparno, jaka vrućina, teško, ja imam neku motivaciju, imam više volju za treningom, tako da ga izdržim. Jeste da sam jako umoran, ali ništa me neće sprečiti da te umor pobedim, kao i sve protivnike koje žele da se kače i da me u borbu sa mnom u borilačkim veštinama na zapadu. Ovim i ovom porukom želim da im poručim da će ima sa mnom te susreti. Dakle, sa mnom se neće igrati 100%, pa makar i po cenu mog života. U više navrata sam pričao da nemam šta izgubiti, da nemam malu decu, da sam sam, da je sport moja jedina ljubav, da nemam nikakvo bogatstvo, tako da mi je sve svejedno. I dan danas želim pobjede, želim uspehe, želim sam uspehe, ali po pravdi, ne treba mi ničija muka, imam dovoljno nauke, tako da mogu da savladam i da pobeđujem u daljem mom životu. Svi oni koji žele da vežbaju kondiciju, snagu, borilačke veštine, bodybuilding, krav magu ili neku od veština, neka mi se jave. Naravno, trening je besplatan. Samo se bojim da ga nećete moći držati. Pošto ja trčim i po kišama, i po snegu, i po zimama, i po jakim vrućinama, i to uvijek u podne. To je moja navika od pamtivijeka, od moje mladosti, tako da tu nema hlada, nema šorca, nema cile mile, već ima da se vežba, ima da ja budu do kolena. Dakle, red, rad, volja, disciplina, napredak, uspjeh, pobjeda! Pobjeda! Pobjeda!